Pozdrav svima ljudi, danas ćemo pričati o utakmicama četvrtfinala Lige šampiona koje su se odigrale do sada. Da ponovimo rezultate: Real Madrid, Manchester City 3-3, Arsenal, Bayern München 2-2. Zatim utakmica između Paris Saint-Germaina i Barcelone 2-3. I utakmica Atletico Madrid Borussia Dortmund 2-1. Prvo ću pričati o utakmici koja je bila najbolja, utakmica između Real Madrida i Manchester City-a. Ta utakmica je samo po sebi najbolja, ne samo ove sezone, već i ako pogledamo prethodne sezone, sigurno tri godine već za redom ta dva tima se sastaju i ta dva tima su sigurno najbolja, tačnije ta dva kluba, i nema dileme da su njihove utakmice najzanimljivije. Kao što sam već rekao u prethodnom videu, u prošle sezone je City izbacio Real i kasnije osvojio Ligu šampiona. Sezonu pre toga je Real izbacio City i osvojio Ligu šampiona. Ove sezone u prvoj utakmici bilo je 3-3, ali ne zaboravite da je prošle sezone u prvoj utakmici bilo nerešeno, bilo je 1-1, pa je onda Manchester City pregazio Real Madrid na Etihadu rezultatom 4-0. Ne verujem da će biti 4-0 ove sezone u revanšu, ali mislim da će City ipak da prođe. Ali hajde da se pozabavimo tom utakmicom koja se odigrala. Dakle, 3-3, Manchester City je poveo golčinom Bernarda Silva iz slobodnog udarca, ali to niko nije očekivao, taj šut nije očekivao ni Gomen Lunin. Bacio se Lunin, ali ipak je lopta ušla u gol, golčina Silve, 1-0 vodi City. U tom momentu deluje da City dominira, da će City da pregazi Real Madrid. Međutim, Real Madrid ide u napad, veoma ofanzivno je igrao Real na svom terenu. Govorio sam o tome da očekujem jedan defanzivniji Real Madrid, međutim, mislim da će ipak u revanšu Real biti defanzivniji iz prostog razloga što će se sve rešavati u toj utakmici, u toj drugoj utakmici, i sigurno da Ancelotti će odigrati još više taktički, a da je na Santiago Bernabeu ipak morao da pred navijačima svojim napada. Tako da, što se tiče tog gola Kamavinge, tačnije autogola Diaša, Kamavinga je šutnuo sa više od 20 metara, međutim lopta se odbila od Diaša i ušla je u gol. Autogol, nesreća, lopta je prevarila Ortegu, i u tom momentu City nastavlja da napada, visoko gore pozicionirani fudbaleri Manchester City-a. Što se tiče Reala, Real se brani u niskom bloku i čeka kontru. Vinicius šalje dug pas u prostor za Rodriga, ovaj trči, pretrčava Akanji, Akanji ga sustiže i onda Rodrigo probacuje loptu kroz noge Akanjiju, lopta se potom odbila od noge Ortegi i ušlo gol. Tako da taj gol koji je postigao Rodrigo je bio malo isplet i upornosti, ali i sreće. Real preokreće za 2 minuta i u tih prvih 15 minuta gledamo jednu erupciju golova, ludačku utakmicu i najbolju utakmicu ove sezone. 2-1 vodi Real i onda od tog momenta, od tog drugog gola Reala, Real nekako čeka samo kontru, City ima neki jalov posed, jednostavno City je izbledeo nakon tog drugog gola. I dosta grešaka na sredini terena, Rodri je zaista odigrao po mom mišljenju najgoru utakmicu od kako je član Manchester City-a, i onda prosto sve se, kola su krenula nizbrdo, sve se srušilo kao kula od karata i završava se prvo poluvreme. U drugom poluvremenu City ponovo igra svoju igru koju smo gledali i ove sezone, ali i prethodnih sezona u Ligi šampiona. Igraju fantastično, napadaju i gol postiže Phil Foden, posle divne akcije Silva je poslao loptu za Stonesa, a ovaj za Fodena. Foden u rašlje poslao je raketu u rašlje, bukvalno i neodbranjivo za Lunjina, tako da 2-2.
I onda City ponovo kreće da melje i onda ona golčina Guardiola, prelep gol Guardiola, inače njegov prvi u Manchester City-u, tačnije prvi od kako je došao u Manchester City, golčina, ono ne može ni Courtois da brani da je tu bio, ono je nezamisliv gol. I onda City bukvalno razbija Real, ja sam mislio da će da bude, ne znam, 5 ili 6-2 kako je City krenuo da gazi Real, međutim, imali su još par šansi futboleri Manchester City, a nisu to realizovali i onda je ušao Luka Modrić i od tog momenta kada je ušao Luka Modrić sve se promenilo, izašao je kros, Modrić je prošao kroz sredinu, prošao je pored nekoliko futbolera Manchester City, poslao je pas na levu stranu, a Vinicius levom nogom je centrirao, što je zanimljivo jer on je desnonog, ali je levom nogom centrirao sa levog kraja kaznog prostora na desni kraj kaznog prostora i onda je Valverde pukao bombu jednu i pocepao mrežu Manchester City-a, odnosno Ortege i da je Ederson branio, ne bi mogao to da odbrani, to jest da je bio na golu, ne bi mogao to da odbrani. I onda 3-3 spektakl, Real je onda krenuo u neke napade, ali nisu uspeli fudbaleri Reala da postignu i četvrti gol. Sve u svemu, na kraju 3-3. I mislim da ipak je to i realan rezultat, jedni i drugi su napadali, imali su jedni i drugi i dobre i loše momente i ta utakmica je dosta podsjetila na onu utakmicu prijateljsku između Brazila i Španije koja je odigrana na Santiago Bernabeu 3-3, samo što je Španija dala dva gola iz ofsajda koji realno po mnogima nisu golovi iz penala. Koji po mnogima nisu penali, nije bilo VAR u toj utakmici i znate celu tu priču i tu utakmicu vi koji ste gledali, ali kažem spektakl 3-3 i Manchester City je po mom mišljenju favorit u revanšu jer će se igrati na Etihadu, City nije 6 godina izgubili šampiona na Etihadu, a igraće Kevin De Bruyne, Foden mislim da će biti spreman, tako da mislim da uz De Bruyne-a i na Etihadu Manchester City bi trebalo da prođe u to polufinale, naravno vidjet ćemo, Real ne treba nikada otpisivati i to bi bilo to što se tiče te utakmice. Idemo dalje, Arsenal-Bayern. Arsenal je poveo 2-2, dakle Arsenal je poveo golom Sakije, međutim onda je Bayern izjednačio preko Gnabrija i u nastavku penal za Bayern, ono što je uradio Saliba je neshvatljivo, bolje da je pustio Sanea jer bi White sigurno izbacio loptu, ali Saliba je napravio taj penal, to je skrivio penal i onda je iz penala postigao pogodak Harry Kane. Raja je onako pao dosta jeftino, bukvalno je skočio Kane i čekao da padne Raja i onda mu je lako zabio gol. I Bayern je preokrenuo. Više šuteva imala ekipa Arsenala, veći posed, Bayern igra više nešto na neku kontru, nije to onaj Bayern iz prethodnih godina, loše su formi i sigurno će biti Bayern mnogo bolji naredne sezone sa novim trenerom, pominje se da će Dezerbi preuzeti Bayern, vidjet ćemo, imaš tu još kandidate, vidjet ćemo ko će da ih preuzme. Dakle, 2-1 za Bayern i onda u drugom poluvremenu Jesus baca po terenu prvo De Ligt, a onda Gorecku i odmah prosleđuje loptu za Trossara koji šalje loptu u malu mrežu i tim golom Arsenal je izjednačio na 2-2. Moje mišljenje je da je Arteta pogrešio zato što nije stavio Jesusa od početka, mislim da Jesus treba da bude od početka na poziciji centarfora, Trossar je sjajan da uđe sa klupe, a u veznom redu treba da budu Rice, Edegaard i Havertz kao prošle sezone, mislim da to jest ne samo ne prošle sezone, izvinjavam se, kao na početku ove sezone. Mislim da je to bilo fantastično, i naravno Jesus gore da bude u napadu s Martinellijem i Sakom. Tako da to je moje mišljenje. Videlo se da Jesus napravi razliku i
Naravno, on sa klupe ubacio Jesusa i Trossarda, imao je promenu ritma i tako dalje, ali opet kažem, mislim da od početka treba da igra Jesus. U revanšu vidjet ćemo šta će da bude, bit će neizvjesna utakmica, Bayern je domaćin u tom meču, Bayern 3 godine nije izgubio na Allianz Areni u Ligi šampiona, poslednji put Bayern je izgubio 3-2 od Paris Saint-Germaina u sezoni 20. na 21. PSG je tada eliminisao Bayern. Ali opet kažem, 50-50, ne bih se usudio da pričam i da će Arsenal da izbaci Bayern i da će Bayern da ne znam, izbaci Arsenal, vidit ćemo šta će da bude, neka bude 50-50, pa neka bolji pobedi i naravno ne treba zaboraviti, to moram da kažem, onaj detalj kada je Gabriel Magaljaeš loptu dotakao rukom, to je trebalo da bude penal za Bayern, međutim, da li se on zbunio? Po mnogima da. Šta se tu desilo, ne znam, ali penal je penal. Tako da, to je to. U svakom slučaju, 2-2 je bilo i opet kažem, 50-50 su šanse i jednima i drugima za prolaz u polufinale. Idemo dalje, treća utakmica, Paris Saint-Germain, Barcelona. Barcelona je, u stvari prvo PSG, PSG je nešto kao napadao, međutim je to bilo zaista onako jalov posed, bez nekih velikih prilika. I onda je Donnarumma imao svoje veče, ali ne za pamćenje, već za zaborav. I pre svega imao onu grešku kada je pokušao da boksuje loptu, znači bio je korner za Barcelonu. Ide centar šut na Lewandowskog i Donnarumma maši loptu, bukvalno, znači bukvalno promašio loptu. I potom šut štiri fudbaleri Barcelone i onda je Mendes izbacio loptu sa gol linije bukvalno. Moglo je svašta da bude. I stvarno onako baš je grešio prošle večeri. Nakon toga imao je grešku kada je dodao u nogi Amalu i Amal je krenuo napad ka golu Paris Saint-Germain, međutim, užasno dodavanje Jamala i on je dosta sebičan, on je majstor i dribler je, ima 16 godina i bit će možda najbolji na svetu, mislim, vidjet ćemo to, ima predispozicije, ima potencijala u njemu, ali stravično sebičan i Lewandowski se uvijek ljuti na njega i ja ne mogu da verujem da neko nema poštovanja prema Lewandowskom koji je treći strelac u istoriji Lige šampiona, koji je legenda. Tako da, ja mislim da je Jamal treba da bude na klupi i da se mnogo obrazio i da je bezobrazan i da u napadu treba da budu Rafinha i Felix i Lewandowski, a u veznom redu Pedri, Gundogan i De Jong. Gavi je povređen, ali u svakom slučaju Gavi bi mi bio na klupi, a igrali bi De Jong kao zadnji vezni, Gundogan kao što igra u Manchester City, znači onak bude osmica, a desetka Pedri, po bokovima, opet kažem, Rafinha, Felix i gore Lewandowski. Ja malo sa klupe, pola sata i nek nauči da se ponaša pošto je bezobrazan i sebičan i prosto nervira njegova sebičnost. On može da oduševi, može da izdribla ceo tim, a može da ne doda Lewandowskom koji može da bude sam kaznom prostoru. Tako da, ja malo mora još da se kali, mora malo da sazri, 16 godina, ne može tako se ponaša, on je dete, tako da Lewandowski je glavni igrač i Lewandowski mora da bude vođa te ekipe, a ne klinac od 16 godina. Tako da povela je ekipa Barcelone tako što je Donnarumma napravio treću svoju grešku i on je istrčao sa gola, on se plašio da mu Lewandowski možda ne da gol i on umesto da je boksovao loptu, on je bukvalno loptu ošamario i dodao Rafinji koji je šutnuo u prazan gol i postigao gol i tako je Barcelona povela. I opet PSG kao nešto neki posed i onda Barcelona kreće da napada, bomba Rafinje brani Donnarumma i u principu to je to, nije se ništa specijalno videlo u tom prvom poluvremenu. Drugo poluvreme, Paris Saint-Germain kreće u brze napade i već na samom startu drugog poluvremena PSG je izjednačio to bivši igrač Barcelone
Dembele je zalomio Araujo, onda je poslao loptu i šutirao i od prečke u gol. Fenomenalan gol Dembelea i onda 1-1. I onda je PSG krenuo još jače i onda je Vitinha postigao pogodak posle lepe akcije i potpuni preokret Paris Saint-Germaina 2-1. Mbappe je nevidljiv bio, užasna partija Mbappea, možda i najgore ikada. I onda u nastavku nekako delovalo da je PSG bolji i onda pravi izmene Čavi, ulazi u igru Pedri koji šalje onaj divan pas kojim izbacuje čitavu odbranu Paris Saint-Germaina i onda Rafinha volejčinom u ćoše, u malu mrežu, šalje loptu i 2-2. Tako da Pedri je već napravio razliku i fantastičan pas Pedrija. Rafinha sigurno igrač utakmice zasluženo. I onda u nastavku ekipa Barcelone postiže i taj treći pogodak. Christensen zaboravljen posle kornera. Pedri izveo, Christensen sam šutira glavom i niko oko njega i 3-2 za Barcelonu i Christensen je ušao sa klupe i eto, izmene Čavija su se isplatile i Barcelona je pobedila 3-2. Sada ko će proći? Pa to je sad neizvesno, međutim ipak bih dao Barceloni šanse jer mislim da PSG nekako ne igra kao tim, svako igra za sebe i tako je poslednjih godina. Mnogi su mislili da će biti bolji Paris Saint-Germain zato što su otišli Messi i Neymar, ali mislim da je problem i u Mbappeu, tako da mislim da će PSG zapravo, vidjet ćemo, ne znam, ali mislim da svako igra za sebe, Mbappe nekako je odsutan, mislim da on već misli u Madridu, jer naredne sezone će igrati u Real Madridu, tako da Real od naredne sezone, tačno od leta, dovodi i Mbappea, i Endrick će se vratiti sa pozajmice iz Palmirasa u Real, jer Endrick je pozajmljen u Palmiras, i onda će Endrick i Mbappe zajedno sa Viniciusom, Rodrigom i Bellinghamom činiti jedan neustrašiv napad. Sledeće sezone meni je Real glavni favorit za sve trofeje u svim takmičenjima. A ove sezone Paris Saint-Germain ne deluje kao tim, kao i ranih sezona i mislim da će možda biti bolji PSG kada ode Mbappe. Idemo dalje. Dakle, Barceloni dajem šanse za prolaz u polufinale. Ali ne nešto previše. Ne dajem neke prevelike šanse. Mislim da to tu negde, jedni i drugi su slični, slično kvaliteta. Mislim, dobro, Barcelona ima pojedinačno bolje igrače, ali i rezultat je neizvesan. 3-2 je i dalje u igri PSG, tako da, ali opet možda ipak 60-40 u procentima za Barcelonu. I idemo na poslednju utakmicu, Dortmund, odnosno Atletico Madrid, Borussia Dortmund. Pa šta reći, najmanje golova na toj utakmici, najmanje atraktivni klubovi, ali opet klubovi koji su igrali final Lige šampiona, naravno Borussia Dortmund je i osvojila Ligu šampiona. Ali eto, Atletico neće nikada da smeni Čola Simeonea, deluje kao da će zauvek da bude trener tog kluba i naravno on je u Evropi napravio veliki uspeh, on je igrao dva finala Lige šampiona, osvojio je dva, tačnije njegov Atletico igrao dva finala Lige šampiona, osvojio je dve Lige Evrope, osvojio je Super Kup Evrope, u Španiji je dva puta uzeo La Ligu, tako da ispred Barcelona, tako da Simone je odradio sjajan posao i mnogo ga tamo cene. I eto, moje neko mišljenje o ovoj utakmici. Dakle, poveo je Atletico užasnom greškom odbrane Dortmunda, De Paul postiže pogodak za 1-0. U nastavku Lino udvostručuje prednost 2-0 za Atletico. Atletico je imao više šuteva, ali već je posljed imao Dortmund. I onda pred kraj Haller ili Aler ili Ale, kako god da ga zovu sad, za mene on Haller, a sad svako ga zove drugačije, on postiže pogodak za nekako je pokušao malo da ublaži
da smanjuje tu prednost Atletika za 2-1 i taj gol daje nadu u Dortmundu. Mada mislim da je velika greška Terzića, trenera Dortmunda, što ne koristi više Rojsa, bez obzira što je već u godinama Rojs, ali mislim da treba da više koristi njega i Branta. Tako da, to je neko moje mišljenje. Sve u svemu, Atletiku dajem šanse i mislim da će Atletiku da ide u polufinale. I ako se to desi, Atletico će ići u polufinale na verovatno Barcelonu, a ovo drugo polufinale, ja mislim Manchester City protiv, opet kažem, vidjet ćemo, Bayern ili Arsenal. Ako gledamo celu sezonu, dali bi šanse Arsenalu, ali ako gledamo podatke, informacije i nešto što se desilo zapravo, a to je da je Bayern igrao finale Ligi šampiona kada nije bio prvak Nemačke, tako da je Real osvajao Ligu šampiona kada nije svoju ligu, tako da ne treba otpisivati Bayern, ali opet kažem, Arsenal jeste favorit ako gledamo celu sezonu, ali ako gledamo tu utakmicu u Minhenu i činjenicu da Bayern nije izgubio 3 godine u Ligi šampiona na svom terenu, onda rekao bih 50-50, pa ćemo da vidimo. Eto, to je to u ovom videu. Hvala na pažnji, zapratite, komentarišite, lajkujte i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!